Pa smo dragi gmine, dobrodošli u još jedan video. Ovako, znači, imamo ovdje odštampano pre neki dan, u stvari ne pre neki dan, tipa, pa da, prošle nedelje, kada je to bilo, ne, uglavnom, nebitno, sam napravila kao neki, da tako kažem, ponovni intro u moje, kao neki nastavak, jel, što se tiče kanala, moj kanala Rak svetlosti. I rekla sam da mi postavite pitanja i da ću se truditi da vam odgovorim, pa svake nedelje da bude jedan video na tu temu ili više, ne znam, zavisi kako budem inspirisana vašim pitanjima. I vaši komentari su bili više nego što sam očekivala, bilo ih je mnogo, mnogo, mnogo. Dobila sam dosta, dobila sam ko u tom jednom mahu, talasu i more nekih mailova od vas. I onako svi ste se zajedno radili što ponovo pokrećemo Ratnike svetlosti na kanalu Vina. Totalno paralelna dimenzija, ali dobro. Kome prati, prati me na kom god kanalu, znači nebitno. Inače, jako je hladno, opukla sam ovaj duks, smrzavam se. Evo, Kala dole ovdje spava i bukvalno ako se trese, morala sam da je pokrijem sa ćebetom. Dok ovu debelu gminu ništa ne spreča, ovdje dole da visi. Šta radiš tu? Uglavnom, nebitno, samo me distraktinguju. Uglavnom, znači, bila sam jako iznenađena vašim feedbackom i znači više je bilo komentara nego pitanja, više je bilo ono kao jao što se radimo, što ponovo snimaš, jao što nam je drago, jao Vina, puno si vam pogleda, bla bla, i tako ste se svi nekako zajedno smo se radili, ne znam, baš mi je onako bilo drago. I međutim, naravno, bilo je dosta pitanja i između ostalog ja sam to ovdje da ovo sam jela jagode pošto sam jedna skrnava gmina i to je fleka. Uglavnom, ja sam to odštampala i neka pitanja su suviše ono strong, znači suviše su jaka za da bude ono kao casual da se spomene u videu. Tako da ću ja to da onako tipa razvučem malo iz nedelje u nedelju da bi tu temu nekako opširnije razradila. That being said, današnja tema vam stoji dole u videu. Znači o čemu se radi. Dobila sam... Još dok sam radila kanal Ratnici svetlosti, ste mi postavljali to pitanje, šta ja znam, i evo sad onako baš je bilo dosta tih pitanja. Šta mislim o ovoj osobi, onoj osobi, ovome, onome načinu učenja, da li je ovo, da li... Generalno, koje je moje mišljenje u vezi naših domaćih motivacijenih govornika? E sad ovako, prije nego što vam kažem moje iskreno mišljenje, moram da kažem samo jednu stvar, a to je da sam ja na kanalu Ratnici svetlosti radila od 2011. godine i ja sam u milion tih svojih videa vama uvijek govorila da ja ne želim da me bilo ko smatra motivacijanim govornikom, da ja to nisam, da ja jednostavno to ne volim i to nije nešto što je deo mene. Mi smo za sve te godine, ja i Ivan i Leci, znači svako je radio nešto, neki deo, ja sam radila najveći deo toga, ali ok, zajedno smo imali, vodili smo i forum i imala sam taj sajt gdje sam to prevodila i šta ja znam. Mi smo bukvalno imali, tipa jednom ili dva puta, koliko se sećam, smo imali kao neko malo predavanje u nekoj sportskoj sali, što je bilo vrlo, vrlo onako skromno i amaterski. I to sam učinila čisto da bih pobedila taj neki svoj strah od javnog nastupa i zato što su me zezali, stalno su me nagovarali, ajde Vina, ajde, ajde, ajde. I ja sam još i tada vama to rekla, mislim, ono, jednostavno, kad nešto nije za tebe, onda nije za tebe, nisam se tu našla. Što ne znači, što nema nikakve veze sa tim da sam vam ja, znači, na tom svom kanalu Ratnici svetlosti bukvalno svoju dušu na dlanu davala. Sve ono što sam ja učila, što sam doživljavala u toku tih godina svog napretka, ja sam sve to vama govorila. To je bio kao neki dnevnik, ja to tako gledam u svoj glavi, znači kao neki dnevnik gdje sam ja bukvalno zabeležila jedan deo svog života, to podelila sa vama, vi ste to našli inspirativno, e sad kako me je ko zvao ili nije, nebitno, ali svakako ja jednostavno se ne smatram motivacijnim govornikom. Za mene, motivacijni govornik je jedno zanimanje koje ne može da radi svaka budala i ne može da radi svako kome se to tako eto svidi, da ono uzme mikrofon pa da bude ono centar pažnje. Za mene je to osoba koja je ono u nivou sveca, bukvalno. Znači, ako ću ja nekoga da pratim, ako će neko da dopre do moje duše, pa ta osoba je onda na tom nekom nivou žešćena. Znači, ono stvarno, osoba koja mora da bude na... To je jednostavno osoba koja mora da bude na jednom određenom duhovnom nivou
jedna otvorena duša, jedna ono, mislim, ja ne da ne mogu da se merim s tako nekim, ja nisam ni približno, zato nikad nisam ni žela da me neko tako zove i, i zato ja nemam lepo mišljenje o našim domaćim motivacionim govornicima. Pre nego što krenem dalje da objašnjam zašto je to tako i koje je moje mišljenje, hoću samo da kažem jednu stvar, da ovo ne znači da imam bilo što protiv bilo koga, bilo kojih ljudi lično, nego jednostavno samo odgovaram na pitanje koje ste mi postavili iskreno. I s druge strane smatram da su ti i takvi ljudi očigledno potrebni i definitivno sam uverena da oni daju taj svoj neki doprinos proširenju svesti ka pozitivizmu, ka jednom pozitivnom načinu razmišljanja, bla bla bla. I sigurna sam da pomažu mnogim ljudima i da prosto nekome prija taj neki način. Ja jednostavno, kada sam kretala u cijelu tu priču, ja ne da nisam imala love da platim, da odem, ne znam, nekoliko stotina evra, da slušam nekoga ko će da mi priča o zakonu privlačenja, ne da nisam imala love za to, nego sam ja bila skroz na jednom mestu koje ono je totalno, kako da kažem, bila sam 1000 godina daleko od toga i da sam ih htjela ne bih imala uslova. I onda sam ja prosto bila primorana, ja sam bila gurnuta da sama tražim odgovore u sebi. I to je ključna reč koja je poenta ovog videa. Sve to lepo, ne znam, držati predavanja za, ne znam, gospođe sa dubokim džepom koje prosto, eto, ne znam, vrednuju fakultetski obrazovane predavače i vole fancy, sjaj, šljašt i šta znam. To je sve cool. Mislim, stvarno, to je stvarno super i zabavno i ja sam skroz ono za to da se ljudi, da se to što više širi, taj pozitivizam na sve moguće načine. Ali, sad govorimo o nečemu drugom. Mislim da je to postao sad kao neko pomodarstvo, kao neki forcing, ono. Mislim da mnogo više, ne da mnogo više, ono što je najvrednije, jeste da tražiš odgovore u sebi, unutar sebe. Ja recimo, kažem, ja sam tad u tom trenutku, znači bila sam primorana da sama to, i ja ne bih to menjala ni za šta. To meni toliko pomoglo, natrlo me da pročitam gomilu knjiga, da pogledam gomilu DVD-a, da sve što je moglo da dođe do mene od tog nekog materijala, Abrahama Luize, Grega Bredena, svih mogućih tih, koje god, znači, ste mogli da vidite na našem sajtu autora. Znači, ja sam tražila i kopala i prosto sam jednostavno to kroz sebe negde, u sebi sam tražila te odgovore. Nije, po mom mišljenju, znači ja, evo ja stvarno, rekla sam to 100 puta, ja Abraham učenje obožavam, Louise Hay obožavam, znači stvarno sve te, ali nikada ne bih sad uplatila to i otišla sa mojom malom knjižicom da zapisujem sad šta oni to pričaju, pa da ja sad očekujem da će moj život pa da se promeni, ne znam nija kako. Ja bih rado otišla, ne znam, da vidim Louise i da vidim Esther i šta znam, ali otišla bi da se zabavim, otišla bi da ih vidim, da se slikam s njima i ne znam šta, da ono, upoznam neke ljude. Ali ne mogu oni tebi da daju ono što ti sebi možeš da daš. Ti treba da uzmeš i da sedneš i da pročitaš 100 knjiga, 100 tekstova, 100 blogova, 100 DVD-a da odgledaš. Koliko puta sam ja odgledala samo Esther predavanje, znači Abrahamovo predavanje, recimo o novcu, o partneru, o pitaj Boga nija čemu, o zdravlje, šta. Do te mere da sam znala na pamet. Jerry kad krene onaj introduction, znači onaj uvod, ja sve znam na pamet. Znači do te mere, ja sam sedela kući i pravila sam one minđuše, onaj nakit koji smo tad prodavali. Ja sam bukvalno to slušala over and over and over and over again. I dok sam to pravila, sam to slušala, u meni misli su više, mozak je radio, znači to ti sve utiče na tebe, znači tražiš odgovor sebi. A ne sad da se ti lijepo skockaš, pa da lijepo ono, se spremiš, pa onda ideš sa svojom malom svečicom, pa zapisuješ i očekuješ sad ne znam šta da će da se desi. To je nemoguće. Plus, jedna stvar koja me jako živcira kod tih motivacijalnih govornika, što ja lično ne volim, stvarno, a to je da većina motivacijalnih govornika danas, ti odiš na to predavanje. I oni te napale kao malog majmuna, znači oni ti toliko udaraju ti na sve emocije, znači bukvalno ti pokrenu ono iz petinih žila, sve i tako te napale, ti tapšeš i skačeš i pevaš i frr, frr, frr. I šta se onda desi?
odeš kući i sve je identično kao što je bilo. Zato što napale te, ali ne daju ti ništa. Ništa ti ne daju ti nikakvo znanje, ne daju ti nikakvu, jer prosto to je ne, ti to moraš sam. Znači, to je ono što je u stvari, po mom mišljenju, znači, taj, ja mogu da kuće odvrnem muziku, da slušam i da sad naložim i ono u upbeat, sad sam ono spremna, idem, ludujem, imam milion želja, vortexujem, ludilo, ja znam nješta. Ali opet kada to onako malo se slegne, ta histerija, ostaješ opet sama sa sobom, sa svim svojim izazovima i problemima, sa svim svojim strahovima, željama, a nemaš to, a hoćeš, a prke, mrke i tako dalje, tako dalje. Znači, ono što je poenta, mislim da mi treba sami, znači u sebi, da tragamo i da obavimo jedno hodočašće do svoje duše i natrag, jedno 200 puta, da bi u stvari shvatili ko šta, gde, kako. Tako da ja mislim da su motivacijani govornici, ok, super je sve to, i naravno da to nekome prije i nekoga probudi, nekog trgne i šta, znači stvarno ok, to mi je skroz cool. Ali mislim da je od toga mnogo, mnogo, mnogo važnije, milion puta važnije, da odgovore tražite u sebi i da radite na sebi. Jer svi znamo kakvi su ljudi, ono kao tipa, i sad to je jako popularno, cijela ta priča, mislim ja kad sam kretala to niko nije ni znao za to. Kada je to bilo tipa 2008. godine. Sad je to postalo onako više, i dosta je postalo popularno i tu se pojavljuju neke fore tipa, ne znam, kako manifestovati novac, kako manifestovati partnera, kako manifestovati posao i to, ta tri, to je sve to trojstvo, to je ono ultra popularno. I imam neke osjećaje da se malo s time i manipuliše ljudima, da malo tu ono se ne govore prave vrednosti i šta je ono što je u stvari suština, što stoji iza srećnog jednog života. Ne da ti neko da čarobnu afirmaciju, da ti sad to ponavljaš i mumlaš, ono, dok s druge strane pušiš i jedeš odvratnu konzervisanu hranu, razumeš, i ono, govaraš ljude i o, užasna si osoba. Mislim da je to sranje, mislim da to nikog ne može da dovede do neke suštinske sreće i promene ka boljem životu. I također tu ima još jedna stvar, a to je da sam primetila da domaći motivacijani govornici ne govore iz ličnog iskustva, nego dosta toga govore naučeno. Znači, ti nešto možeš, ja razumem, ti nešto možeš da pročitaš i to nešto može da te inspiriše i ne znam nija šta. I da to podijeliš, naravno, i to je sve cool. Ali ako se cijelo tvoje predavanje, cijelo tvoje ono izlaganje bazira na tome što si negde pročitao i onda to ispričao i prepričao, to publika osjeti, to ljudi osjete. Lično iskustvo je majka. Lično iskustvo je majka. Još jedna stvar koja, u stvari, to mi je najveća, to mogu da kažem da je onako stvarno najveća stvar koja mi je onako odbojna kod domaćih tih motivacijenih govornika. Jer kad ti samo bla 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 bla, to je dosadno. Mislim, meni je dosadno, ja ne mogu to ni da gledam, ja bukvalno ono, za minut sam negdje drugdje, ne drži mi pažnju, nekako mi je fake i jako mi je iritantno kad mi neko onako kao neka učiteljica onako govori s tim. Znači ono ljude koji kada pričaju, ne pričaju ravnopravno sa vama, nego pričaju onako kao neka učiteljica, ono u školi kad smo bili mali, pa neka učiteljica onako jednostavno, to je meni hladno. I ono što je najveća stvar, što mi najviše fali kod domaćih motivacijalnih govornika, jeste, ljudi moji, skromnost. Jeste poniznost. Ja ne osjećam to kod njih. Ja jednostavno, ja to ne osjećam. Ne osjećam toplinu. Osjećam samo jednu bla, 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 ili napal, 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 energija, frka, histerija. Znači, nema mi tu neke suštine, ja ne znam, ja sam jednostavno, možda sam ja luda osoba, mislim, moguće, da ja jednostavno, ne znam kako da vam kažem, ja kad sam vam govorila neka svoja iskustva i kroz te moje videe, znači na mom kanalu Radnice svjetlosti, ja sam se uvijek trudila nekako da zadržim tu poniznost prema vama kao ljudima koji ste meni ravnopravni. Znači, mi smo svi ljudi sa osjećanjima i nekako ta poniznost i pred vama, i pred životom, i pred Luizi, i pred Abrahamu, i pred svim tim učenjem koje sam ja od nekog jel naučila. Nekako sam se uvijek trudila da budem ponizna, da budem skromna.
Jer zato i nisam nikad dozvoljavala da me neko zove motivacionim govornikom i to zato što kažem, kao što sam rekla na početku, ti da bi bio motivacionim, pa ti moraš biti bukvalno blizu sveta, znači ti moraš biti na jednom specijalnom nivou. Visokom nivou svesti. Čovjek mora biti skroman i ponizan da kad ti meni pričaš to tvoje neko iskustvo koje si proživeo ono kao 100%, ja moram da osjetim tu autentičnost. Ne znam kako da vam to objasnim, ali eto, to je ono što meni najviše u suštini smeta kod domaćih motivacijenih govornika. Ja jednostavno ne verujem da motivacioni govornik može da to može da bude neki biznis i da možeš da ideš u neku školu i sad kao ti naučiš da si motivacioni govornik. Ti možeš da ideš u školu da naučiš kako da pričaš pred, ne znam, 10.000 ljudi, 1.000 ljudi, da usavršiš taj svoj javni nastup. Normalno da možeš, postoji škola za to. Ali ti ne možeš da naučiš iskustvo koje dobiješ od toga što odgovore tražiš u sebi. Ti ne možeš to iskustvo u nijednoj školi, to niko ne može da te nauči tvoje iskustvo. A po tome si u stvari se i izdvojaš kao motivacioni govornik koji je specifičan zbog nečega. Znači, ti moraš da imaš životno iskustvo, znači život mora da te mlatara lijevo desno, da te razvali u zid par puta, da naučiš nešto i da to onda možeš da preneseš ljudima. Mislim da ne postoji škola koja može to da te nauči, kao ideš u školu i sad si motivacioni govornik, ne znam, mislim, to je meni onako jako sve vrlo strano i jako i tu imamo i taj neki pitanje novca. Mislim, okej, da je to nešto u inostranstvu i šta ja znam, pa ajde možda kažete tamo je standard života drugačiji, mislim, ovde ne znam ko ima od ovih, ne znam, ljudi koji nemaju tako dubok džep, ne znam koliko njih je spremno da da toliko para za tako nešto. Tako da, ja vam svakako ne bih savjetovala to, ono što vam ja savjetujem jeste da odgovore tražite u sebi, da vam niko vam ne može pomoći i ne može vam manifestovati Ferrarija i savršenog muža i ne znam, savršen posao i ne znam šta, to morate biti vi. Vi morate raditi na tome i vi morate jednostavno duboko kopati po sebi da biste našli te odgovore i morate se preznojati 300 miliona puta da bi to stvarno postalo nešto što je vaša stvarnost i vaša realnost i jednostavno da se to više nikada ne menja, se više nikada ne vraćate na ono staro. Ono što je poenta jeste da definitivno kada nekog slušam i kada slušam nečije iskustvo, ja moram da osjetim skromnost tog čoveka. Ja moram da osjetim poniznost, moram da osjetim toplinu. Pa ja sebi kad pustim Luiz neko njeno predavanje ili što ona, ne znam, priča, šta znam, ti bukvalno samo, ja kad čujem njen glas, moja vibracija od ovakvog samo glas kad čujem. Jer to struj, ta energija, te njene topline i poniznosti, i skromnosti, to se jednostavno preliva kroz glupavi audio snimak. Toliko je jako. Tako da, eto, to je ono što meni fali kod današnjih motivacijnih govornika. Mislim da je to sad postalo pitanje nekog, malo i pomodarstva i malo tako nekih stvari koje nisu ono što je suština. Ali svakako ne osporavam ničiji napredak i sve što vama može da posluži, držite se vi toga, pa ako imate novca da plaćate koje kakve predavanja i da slušate nekoga slobodno, znači mislim da je sve što je pomak ka pozitivnom odlična stvar. Tako da, eto, nadam se da sam vam odgovorila na pitanja koja ste mi postavili, baš dosta vas mi je postavilo to pitanje i eto, papir, šta sam pokušala da sam se papir. Ljubim vas puno, lajkujte ovaj video. Ja ću sada snimim još jedan video na sledeće pitanje koje sam imala sa ove moje liste. I nadam se da će vam, mislim da ću oba ova videa pustiti ove nedelje. Ljubim vas puno, obožavam vas, znači ultra giga mega. Vidimo se u sledećem videu i lajkujte ovaj video, šerujte, pratite na Instagramu, na Facebooku, grupu Pratnici svetlosti. I to je to, vidimo se. Ćao! Pa da, idemo sada na sledeći video. Oi, oi, oi.